biti ko košnici. Da, tamo ću biti, ja to stavio, ja ću mi izbaciti, ja sam stavio. Vidi, licence tamo je računici. Dobar dan svima, danas mali gradski derbi na Banjici, lepo vreme, puno golova, puno lepote koji čini fudbal igru kako čini. Komentar gostujućeg trenera Dejan Švabo Đurđević. Dobar dan svima, lep uvod, ali se ne bi složio sa vam, mislim da nije bio lep fudbal. Mislim da teren to jednostavno nije dozvoljavao, on je dosta težak, teško lopta ide po zemlji. I ono što je očigledno, mi se nismo dobro adaptirali prvo poluvreme, gde je Rad bio bolji, dominantan. Mi smo počeli da igramo nešto što nismo nikad, nismo to trenirali i tako da na vreme postigli gol, mislili smo da je utakmica završena. Da traje 15 minuta. Rad je preuzeo inicijativu u prvom poluvremenu i, mogu slobodno kažem, bio bolji. Posle nekog dogovora u slačionici drugo poluvreme promenili smo svoj pristup igri i način na koji igramo i to je dalo rezultata. Postigli smo gol posle vodstva protivnika od 2-1, izjednačili i čini mi se da smo bili malo hrabriji do kraja utakmice, da smo mogli da rešimo i da uzmemo 3 boda. Međutim, ja moram budem zadovoljan. Svaka utakmica u kojoj upišete neki bod je dobra, a pogotovo kada znate da igrate protiv direktnog konkurenta u borbi za opstanak na njegovom terenu. Prva utakmica, da ima dosta nepoznanica, mogu da kažem da sam realno delimično zadovoljan. Čestitke protivničkoj ekipi, sudijama koji su odradile dobro svoj posao i kolegi, želim puno sreće i uspeha u nastavku prvenstva. Svaka utakmica biće kvalifikacija ekipu Zemuna u ovoj polusezoni. Pa naš jedini prioritetni cilj je opstanak u ligi. Mi smo klub koji ima dosta problema, rekao sam, u ovom prelaznom roku smo imali neverovatnu fluktuaciju igrača, 14 igrača smo promenili u ovom prelaznom roku. Mogu reći da nismo doveli neka zvučna pojačanja, ali smo se trudili iz jednog kvantiteta koji smo doveli jedne zdravih ličnosti i fudbalera, da promenimo DNK u ovoj ekipi i da u ovaj drugi deo prvenstva uđemo malo drugačiji. Promenili smo i sistem u kojem igramo. Treba nam malo vremena, vreme je jako bitan faktor u fudbalu, nažalost sad ga mnogo nema, tako da moramo brzo reagovati i izvlačiti ono što može najbolje u trenutku, ali svaki bod, svaki gol je važan u borbi za opstanak. Hvala veliko. Da čujemo i domaću angažovanu igru, malo je nedostajalo za pun trijumf. Pre svega zahvalim da pozdravim sve ljubitelje fudbala Arena Sport i srpskog fudbala generalno. Pa, uglavnom bi se složio sa mojim kolegom, pogotovo što je utakmica za nas krenula tamo kako ne treba rezultatski. Napravili smo manje više taktičke greške u nečemu što je trebao da nam bude adut u našem presingu, nismo ga ispoštovali i lako smo, po meni naravno, uvijek lako primili go. Bez obzira na sve to, čestito bi mojim igračima na pristupu posle tog primljenog gola i da su imali kapacitete, snagu i karakter da se vrate u utakmicu i sa strpljenjem grade i igru i rezultat koji je vremenom došao i u formi je da pre svega 1-1. Na poluvremenu smo imali prinudne izmene na Baneta, koji je nažalost imao problema sa stomakom, morali smo da mijenjamo i generalno, iako smo poveli 2-1, nismo bili kvalitetom na istom nivou kao prvo poluvreme. Iz tog razloga nismo uspjeli da sačuvamo taj rezultat. Mislim da se vagalo negdje o par minuta da sačuvamo 2-1 i možda da uđemo u utakmicu. Međutim, Zemun je preuzeo inicijativu i nekako je bolji bio od nas u tom nekom dijelu. Uvukla se neka nesigurnost, pošto smo i drugi gol dosta jednostavno primili, po meni, sa 3 centra Alfa i Gomanom u prostoru od peterca gde smo primili gol. Isto tako, kad izvršiš 3 zamjene, ako ne pojačaš ritam i ne napraviš neku prevagu na neki način, nego budeš u nekom minusu, onda i kao ekipa padneš, jer ta 3 igrača treba da doprinesu. Međutim, mi nismo imali taj isti kvalitet iz prvog poluvremena i zato mislim da negde
kad se sve oduzme i sabere, koliko god teško bilo, pre svega mojim igračima, onaj, mnogo su nezadovoljni u ovom trenutku, mislim negde da je ovo je realan rezultat cijele utakmice. Niste imali puno vremena da ukomponujete ekipu, ipak nije to tako loše izgledalo na terenu, prilično angažovano za svaku loptu, malo je nedostalo Karin da bude pun uspeh. Pa jeste, to malo nekad može biti malo i puno. Ja generalno kako god zvučalo, mislim, ja sam zadovoljan pristupom igrača, ima tu naravno elemenata koje treba i koje ćemo da popravljamo i naravno kod ovih primljenih golova po meni mnogo jednostavno i situacija gde bi morali i trebali da se odbranimo. Ali to je isto fudbal i naprave se i krupnije veće greške pa se preživi. Tako da sve u svemu, ja sam iskreno prezadovoljan sa igračima i njihovim pristupom, a to je na meni da izvučem još više iz njih, što ja mislim i da mogu i da hoću i uradit ćemo mi to sve kako treba, nadam se. Hvala puno. Da li imate neko pitanje možda? Znate šta, to je toliko sve zbijeno, kada dođe podela bodova, rekao sam na početku, svaki bod će biti važan, uvek to neko iskoristi, jel? Jedna pobjeda vam menja dve nerešene minu. Bolje jednom da pobedite nego dobijete dve nerešene. Tri boda, ovde dva. Zato nekako uvek s jedne strane je dobro kada uzmete boda, s druge strane prestizuvaš druge ekipe koje ima maksimalan učinak. Eto, to je. Ali bit će to neizvesno do kraja. Podela bodova, mislim da se neće znati ništa do poslednjeg kola. To je moja prognoza. Što se mene tiče, ja sam rado htio da pobjedim Zemuna i sve snage, ne zbog Vranja, zbog bilo koga drugo, nego pre svega zbog nas, ali ima protivnik koji želi istu stvar na svoj način i kako god to bilo matematički, što se to sad Vranju isplatilo i nije, to nismo stvarno mogli da korigujemo i da utičemo. Jedino to što smo mogli, to je 90 minuta ili 93 što smo odigrali, da odigramo bolje i kvalitetnije i da pobjedimo. Sad kako je ispalo, ne treba žaliti ni za čim što je prošlo, treba izvući neke pouke za budućnost. Mislim da nema ničega ni da se stidimo, ni da se izvinjavamo. Protivnik je na drugoj strani, ima svoje kvalitete, svoje adute, koriste koliko god mogu i mi naše, tako da onaj, mislim da je to za sada, pa ćemo se baviti Vranjem u ovom slučaju sledeće nedelje. Hvala puno, prijatelj.